Poslednjih dana na ulicama Valjeva ali u seoskom području sve veći broj mašina i putara, obzirom da je građevinska sezona u punom jeku. Sada je na red došla i Topolska ulica u mesnoj zajednici Popare. Asfaltiramo Topolsku ulicu, negde oko 240-250 metara i danas u istom danu, nakon završenih ovih radova, asfaltirat ćemo Somborsku ulicu takođe u mesnoj zajednici Popare. Dok ne krenu velike vrućine, šta je ono što je vama najbitnije da uradite do tada kada je asfaltiranje i rekonstrukcija ulica u pitanju? Pa, prethodnih godina u praksi se pokazalo da mi ni preko leta nismo pravili pauzu, jer kad sa radošću dočekamo građevinsku sezonu koja počinje kasno u proleće, ne ostaje mnogo prostora ako pravimo pauze na leto, u jesen se pojavaju kiše, otežani su radovi, tako da intenzivnije i najviše se radi upravo preko leta. Mi svakako u budućnosti planiramo da nastavimo sa građevinskim radovima. Takođe, u ovom momentu dok se danas asfaltiraju ove dve ulice, mi se nalazimo i u mesnoj zajednici Krušik i izvode se pripremni radovi na asfaltiranju Šabačke ulice, onog dela koji izlazi na ulicu Jakova Nenadovića. Takođe, završava se parking u Železničkoj ulici. Pored tih radova izvode se radovi na rehabilitaciji gradskih ulica. Mi smo u ovom vikendu koji za nas u subotu i nedelju asfaltirali Kosjeričku ulicu u dužini 1200 metara u mesnoj zajednici Krušik. Takođe danas u mesnoj zajednici Brđani asfaltiramo ulicu Cake Milivojević i pored tih radova asfaltiramo puteve po selima gde se rade pripremni radovi u mesnoj zajednici Donja Bukovica, gde se spalja deonica od Vitorovića groblja do Cariće u dužini od 850 metara. Tako da dosta se radi ovih dana, nastavit ćemo svakim danom, imamo ugovore i dok je ovo lepo vreme i preko leta, da sve ono što je Odeljenje za infrastrukturu zacrtalo u ovoj godini završi. Iako mnogi smatraju da 200-300 metara asfaltiranog puta je malo i nedovoljno za meštane, oni koji u ovom delu grada žive smatraju da je ovaj put od velikog značaja. Pa, vrlo smo zadovoljni što nam je asfalt stigao, mnogo nam znači. Ja se zahvaljujem svim ljudima dobre volje koji su pomogli u ovome. Najzaslužnije Milan Vilotić i još nekolicina ljudi. U stvari, ja ne poznajem valjevsku rukovodeću strukturu. Asfalt smo dobili. Znači, obični ljudi su dobili asfalt. Dosta se priča o tim pritiscima, da li je bilo neki pritisak ili ovo, kao što ste već, ajde da kažemo, malo i napomenuli, da je ovo čisto ljudski, zato što je stvarno u ovoj ulici bilo neophodan asfalt. Nikakvog pritiska, sve na dobroj bazi, znači, ja se nisam eksponirao, ne znam kako, jednostavno, obični ljudi su dobili asfalt. Iako je pored asfaltiranja u mesnoj zajednici Popare dosta toga urađeno za mlade, iz ove mesne zajednice ističu da postoji još niz projekata i planova koji će u skoroj budućnosti biti realizovana zahvaljujući gradu Valjevu i Republici Srbiji. Prvo da se zahvalim gradonačelniku Lazaru Gojkoviću i načelniku infrastrukture Branku Vukoviću za dobru saradnju u prethodne dve godine, gde je mnogo urađeno. Pre svega tu mislim na decu, deca su dobila taj prevoz do škole, njih 70. Urađeno je igralište za decu, urađena je neka staza preko Majdana, gde se deca spuštaju prečicom do pete škole, a urađene su, asfaltirane su ulice gde su rešene imovinsko-pravni odnosi. Ova ulica je bila sporna zato što nisu bili rešeni imovinsko-pravni odnosi, sada su rešeni i onda je ova ulica mogla da se asfaltira. Ono što nas očekuje u narednom periodu, to su dve ulice. Jedno je, nisu rešeni imovinsko-pravni odnosi, znači kada se reši imovinsko-pravni odnosi, to će moći da se asfaltira ta ulica, to je deo Poparskog puta. Ostala je ulica Triglavska, koja čeka vodu i asfalt. Ono što najviše očekuju mladi, to je teren za odrasle, jer imamo igralište za decu, ostaje taj teren, gotov je projekat i imamo obećanje da će to biti urađeno. I najveći problem, da kažem, je kanalizacija, ali to rešava država preko projekta Čista Srbija. Koliko sam upoznat,
Popare su obuhvaćeni tim projektom.